Izlet pod nazivom Pipi ostrvo nismo smeli na Tajlandu nikako da zaobiđemo. Ovaj izlet, kao i sve drugi izlete, rezervisali smo preko lokalne agencije. U samu cenu bio je uključen prevoz koji nas je dovezao do luke. Imali smo kratko predavanje i uputili smo se u obilazak ostrva. Cena ovog izleta bila je 38 evra po osobi i imali smo ručak obezbeđen. Ovo mini stajalište bilo je ovde, kako bismo eventualno videli delfine koji se nažalost nisu pojavili. Viking Cave bilo je sledeće stajalište. Unutar ove pećine na zidovima nalaze se slike čamčića koji su oslikali mornari tokom skrivanja od oluje. Na sledećem stajalištu smo mogli da se kupamo, jedemo sladoled, uživamo. Obavezno pogledajte storije na Instagram profilu cet.vibe. Zatim smo otišli do sledeće uvalice gde smo mogli da ronimo. Podvodni svet nam je bio vrlo interesantan. Uskoro part 2. Ćao, čao!